a poznati muzičar Vlatko Stefanovski održao je koncert za slabovide osobe u pozorištu za slepe. U beogradsku scenu otvorio je pre 20 dana glumac Predrag Miki Manojlović sa namerom da slepima omogući što bolji pristup umetnosti. Vlatko Stefanovski je večeras pokazao svoje umeće na gitari. Slepe osobe nisu do sada imale posebnu scenu na kojoj bi slušale koncerte i pratile pozorišne predstave. Posetilaca su dugo čekali na ovakvo mesto i na koncert Vlatka Stefanovskog. Obožavam Vlatka, volim muziku, pravi majster. Nekada sam svirala klavir i gitaru, obožavam. Znači, kad sam bila u gimnaziji, uvek sam želela da nađem dečka koji svira gitaru. Ja malo pomalo sviram i tako, volim da slušam muziku inače volim, a posebno. Stefanovski je u solo nastupu kombinovao na licu mesta svoje kompozicije, narodne melodije, ali je pre svega nastup zasnovao na improvizaciji. On kaže da mu je želja da nastupa pred ljudima koje društvo zanemaruje. I ja sam čak razmišljao da slične koncerte uradim ne samo za ljude sa oštećenim vidom, nego i po duševnim bolnicima, zatvorima, u domu staraca i tako dalje. I to moram napraviti, mislim, to moram uskoro napraviti. Imam potrebu da se obratim ljudima kojima se vrlo retko dešavaju takve neke stvari. Domaćin koncerta za slepe, glumac Miki Manojlović, kaže da je obaveza da se slepima i slabovidim osobama omogući što kvalitetniji život. Jedan od glavnih ciljeva koji prošli put, o čemu smo govorili, što vi naravno ne morate znati, je da ovde u ovom prostoru budu oni koji umeju i znaju zašto dele sa drugima stvari. Na koncert su došli mnogi proslavljeni glumci, a kako je Manojlović ranije rekao, on, njegove kolege i gosti će sastaviti repertoar koji će biti prilagođen ovoj publici.